Mi smo do sada imali sve vakcine na raspolaganju prema tome kako su se ljudi izjašnjavali, tako smo i vakcinisali sa konkretnim vakcinama građane. Najviše interesovanja do sada građani Pirota su pokazali za Sinopharmovu kinesku vakcinu, pa i najveći broj vakcinisanih sa Sinopharmovom vakcinom. Također nije i zanimljivi broj ljudi koji su se vakcinisani Sputnik i Pfizerovom vakcinom. Upravo kakve je želje i odabir građana za vakcinom, tako i dobijamo vakcinu iz instituta Batut. Trenutno danas se radi revakcinacija, očekujemo, pošto smo potrošili sve doze koje smo imali na raspolaganju, sve četiri vakcine, očekujemo da nam stignu nove vakcine za prvu dozu. Mi smo naravno potrošili sve vakcine, što znači da su ekipe pre svega Doma zdravlja radile dobro. Naime, proteklih desetak dana ekipe Doma zdravlja, osim preko kućne nege za nepokretne kad su izlazile na teren, također su izašle i u Visočkoj Ržani i negde oko stotinak ljudi iz Gornjeg Visoka i je vakcinisano u Visočkoj Ržani. Vakcinisani su ljudi koji gravitiraju oko Visočke Ržane u tim selima iz Brloga, Jelovice, Dojkinaca, Slavinje, Rsovaca. Također 40-ak ljudi je ostalo gore nevakcinisano. Očekujemo da stignu vakcine za prvu dozu, da se vakcinišu ti ljudi. Umeđu vremenu napravljen je spisak za Temsku, pa će ekipe Doma zdravlja da izađu u Temsku i da vakcinišu uglavnom stariji ljudi koji ne mogu da dođu do grada. Dat je danas nalog da se prave spiskovi za Cerovu, Bazovi, Korju i Šuglin i za starije stanovnike tih sela koje su malo udaljeni od Pirota, da se i oni vakcinišu. Također na terenu napravljen spisak radnika koji su iskazali interesovanje u Mišlenu. Prošle nedelje su ekipe iz Doma zdravlja otišli u fabriku u Mišlenu i tamo je vakcinisano 90 ljudi, 60 Pfizerovom vakcinom i 30 Sputnik vakcinom. Takođe, u najavi da grad Pirot uđe u 50 gradova u Srbiji, da ljudi bez zakazivanja, nego samo inicijativno dođu i da prime vakcinu. O tome će ljudi kad zvanično uđemo u tih 50 gradova da budu obavešteni o mestu, terminu i vrsti vakcina koje mogu da prime.